Osmane. Osmane. Osmane, čoveče. Počela nam je emisija, Osmane. Hello, dragi drugarići. Hello, dragi drugarići. Dobrodošli u još jedan subotni let plave ptice. Šmuci, ja se vrlo radujemo što smo danas sa vama, a verujem da se i Osman raduje, iako trenutno to tako ne izgleda, pošto je prilično zamišljen. Jao, hello, izvinite, da mam posla, kako da se ne radujem? Radujem se, ja obožavam ovu emisiju. Dobrodošli u novi let vaše i naše plave ptice. I kao i uvek, letet ćemo nepreglednim prostranstvima i zanimljive stvari ćemo naučiti. I... samo da vidim... Osmane, prilično si se zamislio. Možeš li da ostaviš te kocke pa da počnemo emisiju? Imamo mnogo posla danas. Znaš li ti uopšte, Borka, šta su to Lego kocke? Naravno da znam, Osmane. Lego kocke su nastale od danskih reči leg i goc, što znači dobra igra. Osmislio ih je Ole Kristiansen i do dana današnjeg je prodato preko 600 milijardi Lego kocki. Ni on verovatno nije mogu da veruje da će Lego kocke biti jedna od najprodavanih igračaka na svetu. Ali, dragi moj Osmane, to sad nije baš mnogo važno, s obzirom da nas čeka mnogo toga u emisiji. Da li možemo da nastavimo emisiju? Dobro, nastavit ćemo, Borka, samo da... Hvala vam, dragi naši drugari, što ste sa nama u poslednju emisiju u aprilu. Sad nam stiže mesec maj, mesec koji ima mnogo divnih praznika, kao što su 9. maj, kao što je 1. maj. Da li ti pošto, Osmane, znaš šta je 1. maj? Pa 1. maj, pa tada se ne ide u školu. Je li tako, drugarići? Dobro, nije vas da ne znaš šta je 1. maj. 1. maj je međunarodni praznik rada na koji se ne radi. Dakle, na taj dan se ne radi. Dobro, dragi drugari, pošto Osman ne zna kako je nastao taj praznik, ja ću vam reći. 1886. godine radnici Čikaga su demonstrirali i zahtevali da se radno vreme skrati na 8 časova, što je dan danas tako. Tako da, dragi moj Osmane, Osmane, pa šta si se toliko zadubio u te kocke kao da igra šah? Šah? Ne igram ja šah, ali bok je igra. Mi ćemo danas videti u stvari da li je ovo potez, da li je potez, da li je ovo potez. Ne, jedan od igrača je samo prošao ruku kroz kosu. Vidjet ćemo odgovor na našeg njegovog rivala. Vidimo, ne, izgleda će ovaj iskot biti potpuno neizvjestan do kraja, do kraja. I... ja! Da li je moguće? Ljudi, da li je ovo moguće? Nebo se otvorilo! Da, da! Da li ima navijanja u ovoj sportskoj disciplini? Nema, zato što treba mir, koncentracija da bi se igrao šahovski meč. Kakav je onda to sport koji se igra u tišini? U razmišljenju je to sport. Da li se pripremate tokom razmišljenja pre njega i kako se u stvari odmarate od razmišljenja? Pa, nikako se ne odmaram, samo još razmišljam. A recite nam, koliko traje jedan trening? Sat vremena. A koliko bi možda mogao da traje jedan meč onda? Nekoliko sati, a pola sata, 15 minuta, 10 ili 5 minuta. Pobednik ovog meča je neverovatan čovek, sposobnosti šahmata igrao ovu divnu damu. Čestitam. Pa zbog čega ja ne mogu da naučim šah tako brzo? Zašto da ne vičem dok prenosim uopšte ovakvu utakmicu? Pa moraš prvo da naučiš nešto osnovno o šahu. Evo recimo ti ispričam legendu kako je šah nastao.
Šah je nastao pre 2000 godina. Legenda kaže da ga osmislio mudrac koji je želeo da pokaže kralju koji se ponašao kao tiranin da mora da brine o svojim vojnicima i o svojoj vojsci. Pošto je kralj bio oduševljen igrom koja je vrlo složena zbog toga što šahovska tabla sama po sebi ima 64 polja i 8 linija, 8 redova, mnogo kombinacija, i shvatio je da je to u stvari borba dveju vojske, on je ponudio mudracu nagradu. Međutim, nažalost, nije mogao da je ispuni zbog toga što 64 šahovska polja, na svako polje po jedno zrno pšenice i na svako sledeće duplo više, želja koju je nemoguće ispuniti zbog toga što je potrebno barem 10 godina sejati pšenicu da bi moglo da se napuni ambar te veličine. To je to, zato je to igra mudraca, igra titana. Pobedili ste! Beli prvi kreće. Dragi moji drugari, osminu danas izgleda nema spasa. Hajde da razumem Bokija koji se zaludeo šahom. Šah je ipak drevna igra koja pomaže u svakodnevnom životu, razvije inteligenciju, ali Osman... Meni se nešto... Nema veze, Osmane, samo se ti igraj. Dragi moji drugari, dok se Osman igra, ja ću pročitati šta ste nam vi napisali. Evo prvo pismo od naše drugarice Anastasije Paunović iz sela Popovca kod Niša. Anastasija nam kaže... Draga plava ptica, ja se zovem Anastasija, imam 5 godina. Najviše volim eksperimente. Let, let, vaša Anastasija. Anastasija, svaka ti čast ako si ovo sama pisala. A Anastasija nam je nacrtala jedan divan crtež gde smo Osman, Bojan, Borka i Šmuci. Hvala ti, let, let, za tebe. A Osman bi trebalo da pročita drugo pismo, ali pošto on nije trenutno tu, morat ću ja. Zdravo, plava ptico, pišu vam Kristina i Ana. Najviše nam se svidjelo kad Bojan ide da pravi sapune, pa kad ispriča nešto netačno, kako se čuje muzika. Vola bismo da pustite još jedan put. Imamo ideju za konkurs. Deca treba da vam pišu pesme koje same smisle. Odlična vam je ideja, imamo jednu pesmu za vas. Subota sviće, znaju deca sva da žurka počinje. Vesela plava ptica vodi nas kroz otkrića nova. Plava ptica uči nas mnogo lepih stvari. Za to su zaslužni Osman, Borka, Bojan i Šmuci. Naši heroji su tu sa nama. Subotom u 12 sati prođoše, prođoše dani. Možemo samo reći, let, let, do sledeće subote u 12. Žele vam Kristina i Ana. Let, let i za vas, divna vam je pesma i divna ideja za konkurs. Mislim da ćemo je sigurno usvojiti. Imate i pitanja za nas, šta je sa Oki paletom i rukama i vole biste da u emisiju pozovemo nekoga ko igra kolo. Sigurna sam da ćemo ispuniti vaše želje. Evo još jedan crtež koji smo dobili od vas. A vi, naši drugari, možete da nam pišete na našu Facebook stranicu ili na našu e-mail adresu ili na već dobro poznatu Takovsku 10.11.000 Beograd za emisiju Plava ptica. Ja, gost! Dobar dan. Izvolite da pomognem. Ja. Izvolite da pomognem. Dobar izvolite, dan. Slobodno sedite. Hvala, lepo. Ja, vidi. Čekaj da ja to pomognem. Ja, vidi šta sve dobar može da se napravi. Ajde, Borka, dođi, stigao nam je gost. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje, vidi šta sve može da se napravi. Divno, izgleda, ja sam Borka, Bojan, drago mi je. Moram da priznam da ovo zaista izgleda sve impresivno, ali Osman izgleda zaboravio da me javi da nam gost dolazi. Kako nisi znala da imamo gosta? Pa tako, Osman, lepo što si zaboravio da mi kažeš, verovatno zato što si se bavio ceo dan slaganjem kocki. Ha, moguće. Bojane, pretpostavljam da se i vi bavite slaganjem Lego kocki, čim ste nam sve ovo doneli. Da, naravno. Jeste sve ovo napravili sami? Nisam. Ovo su uglavnom radovi našeg člana Duleta, koji ima 3 mala pomoćnika, pa njemu to malo lakše ide nego meni. Ja sam ipak sam u tome. Dobro, a kako ste se uopšte opredelili, odnosno odlučili da se bavite Lego kockama, slaganjem? Moj prvi kontakt s Lego kockama je kad sam bio veoma mali, bio sam bolestan, vadio sam krv svaki dan. I onda je moja mama meni kupila one najmanje Lego kocke da dobijem posle svakog vađenja krvi. I tako sam zavoleo kocke i prestao da mrzim igle, jel? Šta sve zapravo može da se napravi od Lego kockice? Pa skoro sve. Od najmanjih stvari kao što je stolica za Lego čikicu, do velikih stvari kao što je mini model fabrike, čak i jedan čovjek uspio da napravi auto koji funkcioniše, vozi se po ulici. Od Lego kocki? Od Lego kocki. Da, to zvuči zaista fascinantno. A vi ste član kluba Beo kocka. Tako je. Znači, šta je bila u stvari ta inicijalna kapisla, da kažemo, koja vas je spojila u taj klub? Pa svi ljudi vole da se druže sa istomišljenicima. Eto, mi smo ljudi koji svi volimo Lego kocke i onda se mi i družimo. A kako to izgleda? Imate neka okupljanja na nedeljnom nivou ili...
Okupljamo se s vremena na vreme, ali većina naših aktivnosti su orijentisani oko izložbi koje relativno često održavamo i to nam je glavno druženje. Bila je jedna humanitarna izložba, je tako? Tako je, da. Kako su deca reagovala? Pa deca, kao i uvek, kada vide šarene igračke, budu apsolutno oduševljena. Najlepša reakcija koju smo mi doživjeli je kada jedna mala devojčica rekla mami, mama, ovo je veće od mene. Dakle, oni uopšte ne mogu da pojme da to stvarno može tolikih dimenzija da bude. Njima je to nekako, valjda, sitnije u glavi. Da li planirate neku novu izložbu? Da, planiramo. Poslednje nedelje maja će biti takođe još jedna humanitarna izložba. Svi su pozvani. Ulaz je besplatan, sve je na dobrovoljnoj bazi, tako da... A gde je izložba? Da možda da pozovemo naše drugare? Još uvek ne znamo tačno, ali možete da pratite naš sajt beokocka.rs. Tu će biti obaveštenja i želimo da svi dođu. Sigurno da hoćemo. Bojane, mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala, nećemo, i nadamo se da smo približili našim drugarima Lego kocke. Sigurno sam da se mnogi od njih igraju sa njima. A mi idemo da vidimo gde je naš Bojan, odnosno Boki. Pešak! Sa početne pozicije može da se kreće samo jedno ili dva polja unapred i ako bi došao do sukoba sa nekom protivničkom figurom, mogao bi da dejstvuje samo u koso sa jedne ili druge strane. Nikada se ne vraća unazad. Top! Ima ih dva sa po strani. Znači, njegovo kretanje je pravolinijsko. Obrati pažnju ovako ili ovako, što znači da može i ovako, ili ovako, ili ovako, i ovako, i ovako, i ovako. Moja omiljena figura u šahu, konj! Obično bi dolazila konjica prilikom sukoba dveju različitih vojski da reši situaciju. Tako je i u partiji šaha. Njegovo kretanje je, u stvari, dva napred i jedan sa strane. U ogromnom skoku, potpuno u snazi, da preskoči sve ostale figure i da ih zarobi. Može da se kreće isto tako i unazad. Čekaj, jedan, dva, unazad. Hop! Bravo! Samo da uspem da se vratim na svoje mesto. U štalu. Hop! Dobre, dva. Hop! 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 Lovac. Mislim, bolje rečeno, lovci na potezu. Jedan se nalazi na belom polju, a drugi na crnom. Njihovo kretanje je dozvoljeno samo, znači, ukoso crni. Ukoso po crnom. Ili nazad. I beli. Ukoso po belom ili nazad. Tam tararam tam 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 tararam tam. Kraj, njegovo visočanstvo, kraj. Najbitnija figura u partiji šaha. Zbog njega je u stvari i ova disciplina dobila ime. Njegovo kretanje, neverovatno, može napred, može nazad, može u stranu, može ukosom. Međutim, ako je kralj napadnut sa svih strana i potpuno ne može da mrdne, onda je to mat. Ako neko hoće da preda, on ruši kralja. Ne! Povlačenje! Neću da predam! Neću da predam ovog kralja! Povlačenje! Doktoratorom! Kraljica ili ti dama. Bitna figura. Stoji tik uvek pored kralja. Zašto? Pa logično. Njeno kretanje je mnogo ofanzivnije. Kretanje po celom šahovskom polju može da bude napred, može da bude u kosu čak i koliko hoće. Može čak i da pojede unazad ili u stranu. Bože, koliko je ona slatka. Poneću je sa sobom. Divna kraljice moja. O, kraljice. Dobra stvar kod šaha je to što možete da ga igrate svuda i sa svima. E pa upravo ću ja sada to i uraditi. Ja ću svoja novo stečena znanja da pretvorim u dela. Zato ko je raspoložen za šah može da sedne preko puta mene i viteški se bori. Zato nebo se otvorilo! Nikada, uvek tiho, šah
je u stvari tiha misaona igra. E, draga moja Borka, znaš šta, nešto sam razmišljao. Mnogo bih ja morao da radim kako bi mogao da sastim onoliko kockica kao naši gosti. Ja sam razmišljala, Osmane. Mogu bi malo zaista i da radiš, s obzirom da je emisija u toku. Upravo si, draga Borka. Ajde. Ajde da vidimo. Plava ptica leti, leti, da vidimo gde će da sleti. Kuba. Ernest Hemingway. Osmane, ne bih da te razočaram, ali Ernest Hemingway je bio Amerikanac, a ne Kubanac. Znam ja to, Borka, ali je Ernest Hemingway svoje najbolje godine života upravo proveo na Kubi. U svojoj kući koja je gledala na glavni grad Kube, Havanu. Svaki dan je išao na ribarenje sa lokalnim ribarima i, što se mene tiče, da nije bilo Kube, ne bi nastalo najboljeg romana Ernesta Hemingwaya, Starac i more. Moram da ti priznam, Osmane, da je omiljeni roman Ernesta Hemingwaya Meni za kim zvona zvone. Ali da li znaš, na primjer, nekog kubanskog pisca? Znam. Da, vidim baš da znaš. Naprimjer, Jose Martin je čuveni kubanski pisac po kome nose mnoge kulturne institucije ime, kao što su, na primjer, biblioteke. Ja znam Che Guevara. Ernesto Che Guevara. A ko je bio on, Osmane? A Che Guevara je bio uz ove Fidela Castra, on je bio... On je bio nosilac revolucije iz 1959. godine. Iako je rodom bio Argentinac, Che Guevara je dan danas jedan od simbola Kube. A ne znam da li si znao po čemu ješ prepoznatljiva Kuba? Muzika! Ljudi na Kubi su opčinjeni muzikom, koja je i u svetu postala poznata i popularna preko filma Buena Vista Social Club. A inače se kaže još da, ili veruje se, da su najsrećniji ljudi na Kubi. Tako je, Osmane. Na Kubi ljudi stalno plešu, smeju se i novac nije presudan za sreću, da naučimo naše drugare. Na Kubi, Osmane, kao da vreme stoji, ali ljudi dalje hrle da dođu na tu fantastičnu turističku destinaciju zbog predivnih fasada Havane, zbog tog duha koji Kubanci imaju. Ali po čemu je Kuba još poznata? Cigare. Tako je, Osmane, cigare i šećerna trska od koje se pravi i rum. Ali šta još? Stari automobil. I? Santa Clara Trinidad. Tako je, veliki gradovi na Kubi. Ne znam da li si znao da na Kubi, kao španskoj koloniji, se govori španski. Buenos dias, pa to sam znao i ja, to znam. Hasta siempre, Osmane. Hasta siempre, najpoznatija pesma na Kubi. A kad smo kod pesme, idemo da čujemo još jedan put našu himnu koju je napisao Vlado Georgijev, čiji je koncert 16. maja, pa da je poslušamo, Osmane. Ajde. Let, let, let. Woo! Let. Osvanula pored cveta trava, meni lude pesme, puna glava. Šta to leti? To je ptica plava. Let, let. I bez pesme oblaci se roje, čujem zvuke, ali ne znam koje. To je ptica, nebo plave boje. Let, let. Let, let. Let, let, let. Let, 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 let. Prema li je ceo svet. Kišobrani sviraju bez žica, nizbrdo se krevelje kolica. Šta to leti? To je plava ptica. Let, let. Let, let. Let, let, let. Let, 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 let. Prema li je ceo svet. Dobro, Borka, šta sad to radiš? Govorim Šmuciju da ga volim. Pa kako mu to govoriš? Pa na znakovnom jeziku. Rekla bih i tebi, Osmane, ali ti više voliš Lego kockice od mene. Ja? Nikad. Dobro, ne umem da pokažem ne volim te, ali tu su naše drugarići koji možda mogu da nam pokažu i da nas nešto nauče. Ajde vidimo. Ja sam dečko iza cvika, što ga ćora zovu svi. Ona mala sa protezom, što se ne sme smejati. Ja idem svaki dan sa suzama u san.
Ja sam klinac kog u igri djeca zadnjih biraju. Majka s nepunih 17 koju kući skrivaju. Znam da ne znamo se mi, a poslušaj me ti. Sam bogalj nasred puta kojim često prolaziš. I kad prosim da li makar da sam gladna pomisliš. Znam ja zašto se naš pogled ne sretne. Ja sam ostao bez doma u tom ratnom ludilu. I sad ulicama hodam sam u svome punelu. Znam da bliski nismo mi, poslušaj me ti. Divne ste bile. Mi ćemo pozvati da dođe Irena Alberta Janković. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. Dobar dan. Irena, imamo prvo pitanje za vas. Kako ste došli na ideju da osmislite ovu koreografiju? Pa ovako, moj omiljeni životni moto je budi primjer drugima ako želiš promjene u svetu. A život se posle pobrinuo, kao i temi ove vaše emisije, da se kockice nekako slože, kako to već život radi. I kao trener sam shvatila da je moj cilj i osnova obaveza u životu, kako su me učili profesori na mojoj sportskoj akademiji u Beogradu, da je sportista na prvom mestu, a pobeda na drugom mestu. Što znači, ove mlade dame jednog dana će prestati da bude u sportisti, prestaće da nižu svoje titule i ono što je najvažnije je da one ostanu zdravi, dobri, pošteni ljudi. A recite nam šta još radite u sportsko-plesnom klubu Kreativa? Prvenstveno se bavimo spojem gimnastike i plesa, jer sam ja bivša reprezentativka u ritmičkoj gimnastici, ali primarno nam je ovi naši projekti sada za gluvoneme osobe. Ovo su sve čujuća deca, znači koja su dala sve od sebe da se primaknu tom svetu, da nauče nešto novo i da uživaju u tome. Koliko ste znakovanog jezika naučili od Irene? Čti da nam kažeš, ajde. Pa na svakom treningu naučimo po neki znak ili po nešto, a ono što naučimo na treningu to iskoristimo u koreografiji. To ime, imam jednu ideju da precizno pokažemo kako se kaže volim te. Na znakovnom jeziku. Na znakovnom jeziku, i onda naravno. Da se zajednički teleportujemo u laboratoriju. Apsolutno to, da nam pomogne da se teleportujemo u laboratoriju. Ajde. 3, 4, sad. Borka, vidi. Ja, Osmane. Hvala, zato ću sada da ti izvedem jedan specijalni eksperiment. Stvarno? Koji? Da.
dragi drugarići, draga Borka, specijalan eksperiment za koji će vam i nam biti potrebno sledeće. Jedan balon, malo soli i jedan bokal vode. Dobro. Dakle, ovako. Uzet ćemo ovaj mali balončić, malo ćemo ga samo naduvati, sipat ćemo vodu i tu vodu ćemo da posolimo. Dakle, imat ćemo zasoljenu vodu u balončiću. Je tako? Dobro, dobro. Onda ćemo ovaj balončić ubaciti u neku vazu koju ste izabrali. I sada... Ništa se ne dešava. Ništa se ne dešava, ali će Osman da doda soli. Da vidimo. Dobro. Ništa se ne dešava. Dodat ćemo još malo soli. Sad ćemo. Osmane, pa sjajan je eksperiment. Eto. Znači, balon koji je punjen vodom sa solju. Slanom, zasoljenom vodom, dodali smo soli u jednu vazu i balon se podigao gore. Tako isto radi i naš organizam, odnosno funkcioniše. Pa kad jedemo viška, kad imamo viška soli, kad jedemo zasoljena jela, naš organizam se više znoji. Vrlo interesantno, dragi drugari. Draga Borka, moram da ti kažem, da ti se izvinjavam i vama, drugarići, što sam se eto malo više bavio Lego kockama, ali moram da vam kažem isto i to da jedva čekam da dođem kući. Vi, drugarići, nemojte da zaboravite na naš konkurs koji je otvoren do 1. maja, moj izmišljeni ljubimac. Šaljite nam vaše maštovite crteže, napišite o tom vašem ljubimcu nešto šta jede, kako živi, kakav je. Tako je, dragi Osmane, a mi, naši dragi drugari, možemo da vam kažemo da nam pišete na naše dobro poznate adrese, Takovska 10, 11.000 Beograd, ili na našu Facebook stranicu, ili na našu e-mail adresu. Mi možemo samo da vam još kažemo, let, let, do sledeće subote u 12.